Lešo! E, Rišan! Ej! Te se vidje, gdje je pop? Pa je, prošao je gor kraj Milana. Prošao? A. Pa gdje je ošao pizno macan? Ha, ne imam pojma, drago. A kod tebe bija? Je. Kada? Juče. Juče, kad juče? A kroz jutro. Dragane! E, šta je? Ej, jel bija pop kod tebe? Nije. Lipo, Boga. A znaš li ga iko vidio u selu, ti je danas? Znam mu jebe mate, ne znam. Ajde, čujemo se. A, hoćemo mi ručati? Ne, neće me, on kakvi je, on bi baš sad došao i sjed zasto s nami. Neće on dogod ne ode. Strpi se, Sofija, danas je nakon post. Milane! Ej! Znaš dok je pop došao? Ne znam, bija je kod Nikole juče i gori. Pa di ga je vrag godinja? Nemam pojma. Pa ko je tebe ne ljutio? Niko. Pa je bija kod tebe? Nije. Bar će je blagoslovio, lipo Bogom. Svake godine on iđe isto na to. Svake godine. I onda se ja moram misliti, Sofija, kud će on proći. Ko da on meni pare daje, a ne ja njemu. Što meni ovo treba na ovakve velike dane? Što to meni treba? Ili lakše, pa reći dođi lipo u crkvu, dođi, ostavi pare za blagoslova, ne ja ovako izgubim dva dana, hoće on doći, neće on doći, kad će doći, di je bije Dina. Mili Bože, koji je muku on za nas pricrpi. Tu ću biti, ti me samo zovi, ako on dođe. Hvala lipa, Bog i sretan Božić. Živo.
Kad će večer? Oko 7. Bakalarić? A što bi drugo bilo? Ja. Ej, nego... Dragane, aj ti vid naput, iđe li pop? Pa ako je krenja, doći. Ha, isto ajde vidjeli. Dobre, više, dobro. Ej, a mi znamo. Ajde, ajde. Se jebe, ti nije neću, ne boga ih. Nema nikog, nema kog. Nema ga po putu, jel? Nisam vidi. Ja, evo, zvate, Richard. Što je opet? Ha! Što sam vidi? Ne znam ja. Što je? Što je? Pa ti s mene zvaja! Jesam. Jesi vidio popadi? Nisam. Nis? Nisam, što se mi na cesti. Slušaj, Dragan. Ako dođe, reci mu da ga posredi god ga vidim. Tako. Tako mu reci. A koga ujebe? Pa ja i Sofija smo odjutro su u kući, sve smo namislili na stol, ne možemo ići prije nego odjeća. Ma čekaj, evo Stanka mi govori da ove godine iće neopako. Da drugu rutu uvate, razumiš? Pa mu mora Lula reći, ku se iđe, kakvi običaj, da se iđe od crkve, ozgodoli. Pa mu mora reći, mu mora iko u selu reći ako nema Lula, ako je bolestan. I sad govori da će ići tek u petak. Manek iđe u pizdu, maten, uni, blagoslov. Ej, jebi, Isusa, magare, sam uni, blagoslov. Neće uni meni, Dragane, više, kroz ko ću ići. Neće, neće. Odgodne, ja ću sam blagoslovti, sam istropti kroz ko ću. Ej, jebi, Boga, Jarca. Pa kome ovo triba, čovječe, da ja dva dana kutrin ne smije izaći iz kuće i ne smije nisi ni piti dok un ne dođe i ne prođe. Neće više rođeni kroz kuću moju više. Ja ti rekla. Pa što rekla danas? Nisam ti ja rekla da ide s druge strane. Pa danas mi rekla da iće drugo ruto. Nisam. Thank you.
Nemam pare, Dragan. Adrija, pobriše. Dođe, ajde. Ha, dođe tamo kad počnemo isti. Dođe, uvijek je došao, uvijek će doći. Ha. Vedi ga, cijeli dan se kuva. O, nešto lijepo meni. Mm-hmm. Tako je. Lijepo, vas ti, Dragane, vas. O, naprijed! Ajde, Isus. Navijeke. Navijeke, vraćaj. Prostite, ja malo kasnim, ali... Ali ipak sam došao, evo. Tako je. Evo, vidim, sve je spremno. Je, je. Neka ste vi nama došli. Možemo početi. Hvala Bogu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se mi tvoje bude kraljevstvo tvoje, kako na nebu, tako i na zemlji. Amen. Amen. Evo, velečasni, ćete večerati s nama. Dobro, Bože, mislim, nisam, imam još nešto postavljeno. Ma ima, velečasni, ima, za svih, ima evo. Za svih, ajde. Samo vi sidite. Evo, da se... Evo, da vam pomognemo, da se raskomodite, evo. sad ćemo mi vama. Dragane. Dobre, već pijem. Vo. Da ne ljudi ne čeka, znate, Ma, da, da. Danas, ovih dana toliko posla, a što ću? Je, sidite. Velečasni, ćete nešto popiti? Ma, Bože, malo. Može. A, ovo je dobro, evo. Ima ovoga. Je, kukalo se, kukalo se. Niste štedili. Kukalo se. Gdje neće dobiti. Da. Dobar tek. Ako ima još malo paprava. Naravno, je veličasno, izvolite. Odlično ste ovo skuvali. Hvala. Hvala, veličasni. Dobri. Evo, vadite. Pa. Jo, kako ovo dobro. Dragane. Uslas. E, hvala. Dragane, ovo je sveta noć kada vuk i jagnje zajedno blaguju za stolom. Znaš? I što po njega poje, znaš? Živili. Žuri ima još drugi. Nećete popiti? Evo. Življe. Žuri, idete. Znate kako je. Puno vjernika, malo vremena. Služba je služba. Da. Tako je. Evo. Da, zaboravih. Imam za vas, kao što je to običaj, jel? Izvolite. A, hvala vam, velečasni, hvala dobro, vam. Dobro, u redu. Mir s vama. Svako dobro, velečasni. Evo, tu pišemo. Dobre, vaj. Svako dobro. Dženja, doviđenja. Noć. Iluša. Iluša. Koliko si mi dao? 20, 60 kuna. 60? Pa što? Puno, malo, što je? Pa što me nisi pita, ja sam imala jednu od 50. Što sam puno da ja sam dao? Pa mogla si me pitati, Dragane. Znači, jope ja kri, uvijek i jope ja kri. Dragane, uvijek se treba sa ženom dogovarati, a ne na svoju ruku. Sofija! Još nije došla, ali? Ali... Daj, ti me nisi. Aj, jebe Boga, ja sam gladan. Ne čekam ja više nikoga. Meti ti to nastav. Kako neću? Kurec bako.
Ej, vede, časni, što smo te čekali, čekali smo. Ne bi da si... Ne bi da si moj sin. A ti, što bi je pošti? Neću me vidjeti časti. Drži dobro još od prošle godine. Kako nećeš, kad ti hoćeš.